Poštovani predsedavajući, ja upravo želim da ukažem na član 27 da predsednik Narodne skupštine se stara o primjeni ovoga poslovnika i mislim da... Taj član je već iskorišćen, kolega Obradović. Odlično. Onda član 108, da se o redu na sednici Narodne skupštine stara predsednik Narodne skupštine. Isto se odnosi na vas i na vaš propust, a ja sam ukazao koji je propust u pitanju u članu 104 bio i niste dali zadovoljavajuće objašnjenje, a posle toga se ponovo obratio predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke i potvrdio da je pogrešno protumačio sva moja dosadašnja izlaganja. I mislim da je neverovatno da ne možete da mi date 2 minuta prava na repliku i to je jedino što ja ovde tražim. Tu nema nikakve nepristojnosti. Ja tražim svoje pravo. Pravo na drugačije mišljenje, pravo na repliku, pravo na reč. A to nam dovodite u pitanje. Jer pazite, kada Aleksandar Martinović kaže da mi zatvaramo sve strane fabrike u Srbiji, a mi nikada to nismo rekli, to je laž. Pazite, vi morate meni da date priliku da ja kažem šta smo mi zapravo rekli o toj temi. Ne da zatvaramo strane fabrike, nego da podržavamo domaću privredu i poljoprivredu umesto strane investitore. Da nam se ne bi desilo ono što se desilo sa nemačkom kompanijom Serfood u Smederevu da odu iz naše države, a da iskoriste naše subvencije. Bolje da smo tih 300 miliona dinara, koliko je tada dato da se izgradi čitava hala nemačkoj kompaniji od grada Smedereva i kredita koji je uzeo grad Smederevo, dali nekim domaćim firmama ili za domaću privredu i poljoprivredu. Vidite kolika je razlika u tumačenju. Zato imam pravo na repliku. Zato što me pogrešno potumačio. Mi nikada nigde nismo išli i zatvarali strane fabrike. Mi smo samo ukazivali da umesto stranim investitorima isti taj novac od poreskih obveznika i građana Srbije treba dati domaćoj privredi i poljoprivredi. I što je veoma važno, nacionalizovati sve što je burazijskim šemama sa Srpskom naprednom strankom prodato, kao što je PKB i RTB Bor. Hvala. A vratiti pare investitoru... Hvala, kolega.